ajde, oduševio nekim svojim ponašanjem, reakcijama. Šta si očekivala da će on da radi, a šta je on radio? Tačno sam očekivala ovo što je radio. Ono što je rekao jučer, to je tačno. I s moje strane isto tako. Na što misliš? Čisto da budu upečena. Pa da sam ga razočarala, to više ne može biti isto. To je definitivno tako. Ja isto mislim. Ja, Ivana, ne mogu tebi opisati koliko ja se osjećam, koliko se kajem to što sam ja njegovu bivšu suprugu uvrijedila. Jer ja nisam to očekivala od sebe. Jednostavno, to je bio afekat. Jel sam mu se izvinila? Nije ništa smiješno. Ja govorim onako kako osjećam. Ja sam se izvinila njegovoj suprugi. Tako da, to je tako. I s moje strane, što je stvarno žalostno, tako je. S vremenom, šta će se desiti, ja ne znam. To ne zna niko. To ne zna niko. Da li će se odnos, znaš, možda ćemo biti prijatelji, možda ćemo pričati službeno. Ja ne znam. Ono što je on rekao sinoć, naravno da nije mi bilo sve jedno. Naravno da mi nije bilo sve jedno slušati to, ali sam znala u suštini da je to tako i da ja isto tako osjećam. Bio mi je danas smoren, nisam baš sve ispratila ja od početka do kraja, nisam non stop gledala. Danas je bio nekako smoren, mislila sam da se posvađao s nekim u kući, ne znam, nešto je bilo, danas je bio baš nekako... Sedeo je sam ceo dan, da, i sad sam gledala Uroša mu je prišao. Jer misliš da je zbog tebe bio, se danas izolovao od ostalih u kući? E pa to ti ne mogu reći jer ja znam da i tekako on ima te svoje faze, tako da ne znam. Dobro, okay. Tako da ne znam. Evo, najiskrenija sam što mogu biti, evo... Hajde, odmah ćemo da saznamo. Janjuše, dobroveče i tebi. Aneli se vratila u kuću, bila je na zadatku koji je sama tražila od drveta koje je, naravno, drvo ispunilo. I mnogi je gledaoce zanimalo kako ćeš ti reagovati ukoliko ona napusti belu kuću i ona te je posmatrala. Jel ti je nedostajala, jer si zbog toga bio danas smoren ili je nešto drugo bilo u pitanju? Pa, generalno, dobroveče i ona, generalno, kako se zove... Su mi malo ove situacije u poslednje vrijeme mi ne odgovaraju za reality, iskreno da ti kažem. Jako su depresivne, jako su onako, da ti kažem, nisu ni za televiziju, a nisu ni za nas ovdje. Znači, mislim da mi koji smo ovdje duže vremena u realityju, da smo onako nekako bili spontani tokom učešća u reality i da se već je počelo onako na silu da ide i ne odgovaram. Jer ima pravo da radi kako god ko hoće, ali ću se osvrnuti na njen zadatak i prvi sam, kako se zove, dok je njen zadatak bio, prvi sam da kažeš onako reagovao možda ne lijepo, ali ne onako kroz neku psovku, ali nisam bio zadovoljan ni ponašanjem. Ne mislim, nisam bio zadovoljan. Malo mi je onako izgledao jer mi nije na kraj pamet iskreno da ti kaže, ne bi lago, palo na pamet da je to neki zadatak i da ona tako funkcioniše i par ljudi mi je prišlo da mi kaže jel ovo, kako ovo, šta ovo, ali ja stvarno nisam znao da je zadatak. Evo, najiskrenije ti kažem. Rekao bi ti. Ispostavilo se da je zadatak. Jel ti nedostajala? Pa šta, odgovorio sam noćas na pitanje, mislim da sa nekim sa kim provodeš 3 mjeseca, jako bi bilo onako i glupo da kažeš da ti neko tu ne fali. Nešto ti ne fali, jednostavno nešto. Ima neka rupa koja nije baš pokrivena, ko što je popunjena, ko što je bilo prije nego što će otići. Jednostavno imaš u glavi gdje je, šta je naš, da li će proći, da li neće. Jednostavno to nije ono, to je, kako se kaže, instinkto, tako? Tako da, eto, mislio sam stvarno da je otišao da rešava neke stvari. Toliko mi je ubedljiva bila dok smo pričali ranije, dok smo bili u odnosu dobrom. Bila mi je toliko ubedljiva da ona mora da reši nešto što je već dogovorila prije realitija na 7 dana. Iskreno, nije mi ni palo na pamet da ona zbog zadatka ide da otprilike tako nešto radi. Nisam očekivao. Da, definitivno. Sad znaš da si joj toliko bio bitan u tom momentu, za sad ne znam, vidjet ćemo da je ona zbog toga tražila zadatak i dovela sebe u tu situaciju i ukućene. Gledalci su znali o čemu se radi. A mislim da je gledalcima sada sve mnogo jasnije. A mi idemo na kratak blok reklama pa ćemo nastaviti. E, hvala. Ja tu sjedim da znaš. Izvini. E, aj sa mnom dok će Milana da mi pomogne stvari ove. Ajde. Restoran pol, sedim sam, tad prilazi mi da vanje.